Vukova za pažanje. Vukova za pažanje. Vukova za pažanje. Vukova za pažanje. Vukova za vas. Vuk Ras. Mnogo sam toga u svom vučijem radiodifuznom životu preko glave pretovario, mnogo otrova popio, a boga mi i decenije na lovorikama proveo. I sve to zahvaljujući pesniku Dušanu Radoviću. Danas, dok u njegovom terminu na talasima prvog programa Studija B zamenjujem, dok on iz kosmičke perspektive piše svoje bibliofilsko Beograde Dobro jutro, sećam se jedne emisije koje je Dobri Duško vodio, ona se zvala Beogradske inicijative. U toj emisiji gostovali su ljudi iz sveta kulture i umetnosti, nauke i sporta i govorili šta to u Beogradu treba učiniti da Beograd bude lepši i bolji. Iako sam ja bio ljubimac Dušana Radovića, iako me iz milja zvao underground, pošto sam se bezdušno od pesnika češao za cigarete, nikada me nije pozvao da gostujem u emisiji Beogradske inicijative. Valjda je čekao da sam nešto pokrenem, da postanem slovestan, a ne ostanem beslovesan. Nadam se da sam posle toliko godina, zahvaljujući svom božanskom daru i teškom i mukotrpnom životu, svakodnevnim molitvama i borbi protiv verskih sekti i hohštapleraja, konačno doživio prosvetljenje i da mogu da pokrenem inicijativu. Sećate se onog vikenda kada su urađeni završni radovi na asfaltu na Terazijama. U to vreme sedao sam u bašti Kasine i pio crno pivo. Terazije behu prazne, a popodne sunčano. Od vozila ni traga. Jednom rečju, raj na zemlji. Jedino što je stvaralo kakvu takvu živost u saobraćaju, behu Beograđani koji voziše koturaljke i bicikle. Tada se setih Dušana Radovića i njegove emisije Beogradske inicijative. Danas ja dajem inicijativu. Danas sam ja pokretač. Danas sam ja zamajac Beograda. Pokrećem inicijativu da se svakog vikenda od Slavije do Kalemegdana uvede pešačka zona. Pošto je mnogo novca utrošeno u rekonstrukciju glavne gradske ulice i samog centra Beograda, znam da bi inicijativa da deo od Slavije do Kalemegdana večno postane pešačka zona bio odbačen. Zato ja, po principu dva puta meri jednom seci, pokrećem inicijativu za uvođenje vikend pešačke zone. Dajte bar da od 7 dana u nedelji dva živimo u raju. A kada bi pesnik Dušan Radović sada kojim slučajem sišao s neba i došao u studio, seo pred mikrofon, mene pozvao kao gosta u emisiju Beogradske inicijative i upitao me, mnogopoštovani undergrounde, šta po tvom mišljenju nedostaje Beogradu, ja bih kao i stop odgovorio, ljudi, ljudi. Jedan grad ne čine ulice, parkovi, trgovi, zdanja, već naprotiv, ljudi. Na to u ostalom podseća jedan grafit, najbolji posle Drugog svjetskog rata, on glasi, Srđane, budi čovek. Da, Srđane, budi čovek. To je, morate priznati, najteže u životu. To vam je u ostalom i moj primjer, primjer rasnog Vuka, kome bronzani Dušan Radović svakog jutra sa svog postamenta ispred Beograđanke namigne u znak podrške.